Lijep pozdrav svima, moje ime je Stipe. Danas ćemo pogledati jedan mikrofon i stalak za mikrofon iz kompanije Gearbest. Radi se o možda već poznatom mikrofonu na Balkanu i ovo je idealan mikrofon za youtubere svih kanala. Vjerojatno ste čuli za mikrofon BM800, ima ga dosta youtubera na Balkanu. Jako je specifičan po tome što daje jako dobar kvalitet, a jako malo para. Nećemo krenuti sa unboxingom zato što je sama carina unboxala ovaj proizvod, stoga mogao sam odmah njima dati kameru da snime unboxing, pošto vidite da je kutija u jako lošem stanju. Ali unboxing za ovaj proizvod nam i nije toliko bitan. Također bitno je napomenuti i za ovaj stalak za mikrofon, carina je obavila svoje, drži svoj posao, svaka čast. Zašto kažem da je ovo idealan mikrofon za youtubere? Cijena je 17 eura. Također predlažem i ovaj stalak obavezno da kupite uz njega, zato što vam neće biti zgodno da ga držite u ruci. Ovaj stalak košta svega $7 i stvarno poslužit će vam mnogo. Mikrofon s ovim stalkom možete podešavati kako god želite, na bilo koje visine, bilo koje dužine. Morate raditi jednostavno što god želite. Dizajn mikrofona je odlično napravljen i stvarno imate premium osjećaj kada koristite ovaj mikrofon. Dobijate ovaj pop filter uz njega i dobijate ovaj tu držač za stalak. Ovako izgleda gol mikrofon, bez pop filtera. Pop filter nam služi kako bi uklonio šuštanje kada govorimo slova P, B, S i tako dalje. Tako da je jako korisna stvar. Nećemo prolaziti kroz specifikacije ovoga mikrofona, jer smatram kada bih sve rekao ne bilo toliko zanimljivo. Bitno je samo da čujete da ovaj zvuk sad koji slušate dolazi sa ovog mikrofona. Ovo nije potpuna kvaliteta koju ovaj mikrofon pruža. Tako da ako ga uključite u računalo to nije samo dovoljno. Pošto je kondenzatorski mikrofon, treba mu dodatno napajanje. Bilo bi dobro kada bi imali nekakvo pojačalo ili bolju zvučnu karticu, kako bi mogli dobiti puni kvalitet zvuka. Ja to nažalost nemam, tako da ne mogu iskoristiti pravi kvalitet. Ali smatram da je i ovo jako pristojno. Sad, da ne govorim da je mikrofon dobar, loš, bla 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 bla. Vi ocijenite kakav je vama prema ovome zvuku koji ste slušali kroz ovaj video i video recenziju ovoga mobitela. Ako se odlučite za kupnju ovoga mikrofona, link će vam biti u opisu. Također, preporučujem vam obavezno ovaj stalak za mikrofon s kojim možete podešavati na razine kako vam god odgovara. To je to od ove kratke recenzije, moje ime je Stipe, a mi se vidimo u nekoj drugoj recenziji. Pozdrav! Jeben ti!